Dobar dan, gledate Žensku TV. Ja sam Milica Bursać, vaš vodič kroz lepši, zdraviji i srećniji život. Početak bliskosti je prihvatanje života, ma kakav on bio. A početak ljubavi je kada počnete da brinete o sebi. Ako ne znate kako, mi smo tu da vam u tome pomognemo. Počinje još jedno izdanje emisije Sve o Evi. Na nedavno održanom sajmu roditeljstva našu pažnju privuklo je predavanje Ivane Veličkov. Ona je majka tri devojčice, magistrirala je na temu analiza dečijeg crteža, radi kao vaspitač u vrtiću, ali sve to nama ne bi bilo interesantno da se Ivana dva puta nije porodila kod kuće. Nas je zapravo najviše zanimalo koji su razlozi, načini i želja da se porodi u kućnim uslovima. Ja ću pokušati da budem kratka. Zapravo, ja sam imala jedno iskustvo kao devojka gde sam se zatekla na jednom porođaju koji se dogodio u šumi i koji je bio toliko prirodan i spontan. Apsolutno ono što mi ne očekujemo od porođaja jer nam je apsolutno nametnuta neko drugo viđenje porođaja. Sad, to što sam doživjela je tada, je mene kao devojku iniciralo da postane majka i sada već da se bavim kao dula ženama i zapravo pomaganjem, služenjem ženama na porođaju. Prvi put sam se porodila u bolnici jer sam mislila da će meni isto to da se dogodi što se dogodilo i njoj na tom porođaju, ali nije. Zapravo sam imala pogrešno očekivanje. Porodila sam se u bolnici i to je bilo dosta, da kažem, traumatično iskustvo. I sada se više nikad zaista ne bi porodila u bolnici u slučaju da mi sve naredne trudnoće budu apsolutno zdrave, jer je to veliki i važan preduslov. Dakle, to nije nešto što je preporučljivo svima, svako ima svoj izbor. A sada, znači, nakon tog bolničkog iskustva koje je šokantno bilo, šokantno i apsolutno izdvojeno iz konteksta, zapravo se u bolnici tretira samo telo, a ne vidi se psihičko stanje te osobe, to je nezanemarljivo. Ja mislim da sve žene koje su imale traumatične iskustva na porođaju, da moraju ozbiljno da se pozabave nekim metodama lečenja koje su njima svojstvene. Meni je svojstvena psihoterapija i ja to volim i to kod mene deluje. Neko može da koristi homeopatiju ili već nešto, prosto da se isceli od tog jednog traumatičnog iskustva. Obzirom da porođaj jeste jedna transformacija velika u majčinstvo, ne bi trebalo da bude toliko stresan, jer to onda inicira neke druge stvari u odnosu majke, deteta, porodice i tako dalje. I nakon tog mog uvida, ja sam definitivno znala da ću se poroditi kod kuće. I onda tu ne prestaje priča. Zapravo je onda jako potrebno puno edukacije. Umeđu vremenu je završila školu za babice, kupila bazen za porođaj i spremna u poznatom ambijentu sa dragim osobama čekala dolazak svoje treće bebe. Želela sam sebi da priuštim to apsolutno novo iskustvo jer je to sada porođaj u vodi. A obzirom da negde mislim da porođaj ima tako snažnu isceljujuću energiju i kao što je meni bio, da kažem, dar da prisustvujem porođaju i da me to otvori kao majku i kao želju da pomažem ženama na porođaju, tako sam mislila da to mogu da priuštim svojim drugaricama. Interesantno je da se neke nisu odazvale, neke su došle na žurku. Meni kada su krenule kontrakcije, ja sam otišla kod frizerke da sredim frizuru za tu žurku. I to je bio još jedan način, da kažem, moje pripreme za taj porođaj. Ivana je na sajem roditeljstva došla sa svojom drugaricom koja je prisustvovala Ivaninom trećem porođaju, pa da čujemo i njeno iskustvo. Ivana nas je, sve koje smo prisustvovali prethodno, vrlo dobro uputila šta će sve da se dešava. Praktično na neki način nas je edukovala o svim detaljima tog celog procesa. Tako da je to bilo jako značajno da se taj neki inicijalni strah, da kažem, otkloni, jer je strah ono što u stvari može da od nekog događaja napravi jedno loše iskustvo.
Tako da sam potpuno prvo došla relaksirana tamo. Došla sam sa jednom kamerom u nameri da mi dokumentujemo ceo taj događaj. I nisam nikakve očekivanja imala, znači, kako će to sve da izgleda. Međutim, kada je to sve krenulo, to je bilo jedno iskustvo, ja mogu, evo, bez sramota da kažem da je to u stvari jedno spiritualno iskustvo kada ti takvom događaju prisustvuješ. Ceo događaj je bio vrlo spontan, nenasilan, prijatan. Apsolutno nije bilo prostora za, recimo, strah, gađenje. Da bi se porodila kod kuće, neophodno je da se ispune mnogi preduslovi. Pre svega, morate imati 100% zdravu trudnoću, ogromno znanje i iskustvo babice ili dule. I usudila bih se da kažem, i mnogo sreće. Svakogodišnje doba donosi novi ritam kome se valja prilagoditi. Sa Svetlanom Negić, autorkom koncepta Kuća srećnog stomaka, pričamo kako da ishranu, ali i način života prilagodimo proleću. Pošto je proleće vreme eksplozivne energije, do sada smo bili malo u stagnativnoj energiji, zima je vreme kad se više povučemo u sebe, naravno kada jedemo jaču hranu. E, sada sve buja, sve se kreće, treba nam uzlazna, eksplozivna energija. Koristit ćemo sve što je zeleno, sve što je hlorofilno. Proleće je element, proleće je zapravo drvo. Što znači da imamo i dva parna organa, to su jetra i žučna kesa. Tako da ukoliko imamo nekih problema sa tim organima, znaćemo da smo u nekom disbalansu. Pogotovo što je jetra aktivna između 1 i 3 noću, a žučna kesa je između 11 i 1 noću. Ukoliko imamo neka buđenja u tom periodu, znaćemo da nešto nije baš u najboljem redu sa tim organima. Znači, ovde pričamo samo o energiji, ne pričamo o fizičkim simptomima. Ja preporučujem sve što je hlorofilno, naročito za doručak, zato što jedan dan zapravo ima energiju godišnjih doba. Jutro je vreme proleća, znači vreme kada možemo najviše da pomognemo našem organizmu. Zašto koristimo toplu vodu? Zato što našem želucu potrebno nešto toplo za buđenje. Ja preporučujem, to nije baš uobičajeno, ali možete hlorofilne čorbice, recimo čorbicu od blitve, od zelja, od kelja, od čega god volite, da pojedete ujutru. To vam je kao da ste dobili jednu dobru infuziju. Veoma je važno da bar 30 minuta dnevno šetamo, znači da pokrenemo naš organizam, ceo naš metabolizam koji je do sada bio malo uspavan. To je kao da ste dobili jedan dobar antidepresiv. Prosto imamo veću proizvodnju serotonina. 10 minuta dnevno na suncu i na vazduhu je sasvim dovoljno za naš hormon sreće. U ovom periodu možemo da izbegavamo tešku hranu, znači sad više nećemo jesti sarme, dugo kuvana, krčkana jela, nego ćemo sad već preći na kuvanje na pari, vrlo brzo, kratko pržanje u voku, uglavnom kuvana, barena jela, sveže salate, to je ono što se preporučuje za ovaj period. Hemijski piling je jedan od najefektivnijih i najbržih načina da uklonite prve znake starenja, ožiljke od akni, fleke i generalno povratite blistavi izgled kože. Osim tretmana kod dermatologa, postoji nekoliko načina da to uradite u kućnim uslovima uz pomoć dostupnih sastojaka. A evo i kako. Da biste napravili hemijski piling protiv bora, potrebno je umutiti jedno belance, pomešati ga sa izgnječenim očišćenim krastavcem i jednom kašičicom limunovog soka. Nanesite smesu na lice i isperite mlakom vodom nakon 20 minuta.
Za suvu i iziritiranu kožu pomešajte četvrtinu šolje kiselog mleka sa četvrtinom šolje šećera, dok ne napravite pastu. Nakon što je nanesete, sačekajte 10 do 15 minuta i skinite uz pomoć peškira i hladne vode. A za masnu kožu, sklonu mitiserima i bubuljicama, umutite 4 supene kašike toplog mleka sa kašikom želatina dok se smesa ne zgusne. Dodajte par kapi ulja od lavande, promešajte pa nanesite i ostavite da se osuši. Oljuštite masku i umijte se mlakom vodom. Niko, baš niko nije savršen i niko nije konstantan osim ljubavi i zahvalnosti. Oni su nam taj nektar života, zato smo mi zahvalni na poverenju koji nam ukazujete svakoga dana. Vidimo se sutra.